Desi, dobrodošli još jedan epizod u Robloxa, ja sam Luka Full i danas, ljudi, imamo da prodajemo sladolede. Dobro ste me čuli, jako, brate, kod mene pada kiša i hladno je vreme trenutno, mi imamo da prodajemo barem sladolede u Robloxu. I šta su ovi leteći sladoledi, brate, ovo su ko neki ljubimci od ovog ovde čuda jajeta sa, ne znam, pčelama i mišem. Ja ne znam o čemu se radi više ovaj Roblox. I što imamo neki ovde kamion koji ću ja pokušati sad da čornem od nekoga. Verovatno je ovaj neči kamion. Imamo isto lika unutra, dobar dan. Da li ja mogu neko vama da ukradem to? Izgleda da ne može, brate. Ovde imaju isto neko neki sladoled i nešto, ali kamion je zabuo ceo, brate. Ja ne znam šta, molim, šta se dešava s kamionom? Okej, mi smo pokvarili ovaj kamion. Ja ću samo, čekaj druže, ja ću da pobegnem odavde. Čekaj da izađem, samo molim te, nemoj da me voziše. Okej, uspjeli smo, pobegnemo na vreme. Nije nas odveo taj kamion ko zna gde. Ovdje imamo hiljade ljudi koji žele beli sladoled. Brate, ja ne znam zašto imamo ovoliko ljudi na jednom mjestu koji žele sladolede. Ovaj grad toliko popularan po sladoledu. Ajde mi da pokupimo prvo ovaj sladoled, da kažemo nekih 10 ovih vanila loli sladoleda. Okej, pojačat ćemo muziku na 2, pošto nemam pojma da li ova muzika ima copyright, ja se nadam da nema, ali vidjet ćemo sada, beži brz ti kamionom. Pazite sad, kad ja dam nekom sladoled, on kaže, brate, neki, what the fuck, bukvalno daje neke razne zvukove, ja ne znam šta su ovi zvukovi, ali ajde, beži preliče, pa nisam mu ni dao sladoled, nemam sladoleda, on se naljutio što nemam sladoleda, aj beži druže. Ali isto imamo i skuplji sladoled koji možemo mi da kupimo ovdje, ajde da pokupujemo za sve pare i za ostatak. Šta? Kaže da imam dovoljno mjesta za ovaj sladoled, nema veze, imamo 3 roza sladoleda na ovoj jednoj tacni, imamo da prodajemo ovim ljudima ovdje, da imamo da li ćemo dobiti više para. Znači ovo su ljudi koji žele roze sladoled i one nose roze majice, okej, ovo je veoma čudan glad. Glad, grad, brate, ne znam ni šta ja pričam, više poludio sam od ovog simulatora. Čekaj da prodamo ovima, dobijamo po 8 dolara po čovjeku. Što se naljutio? Što se naljutio, brate? Bukvalno sam mu dao ništa i on se naljutio. Dobijamo 8 dolara po čovjeku, što je dosta, dosta dobro. Daj da kupimo još ovih sladoleda ovde, oho, 5 komada. I sad možemo da odemo tamo i da prodamo ovih svih 5 komada i dobijemo sve više i više pare. I tako ćemo da vrtimo pare dok ne kupimo neki kamion ili stan. Dobro ste mi čuli, ja mislim da ovde mogu da se kupuju stanovi. Nisam dobio pare, druže. Druže, ti si uzao taj sladoled, nisi mi dao pare, alo? I nestao je. Okej, to je bio lopov. Čekaj, ako ovom prodam, daće mi pare, okej. Izgleda da je bio neki bug ili nešto. What the fuck su ti zvukovi, molim. Okej, ali dobro, imamo sad 41 dolar. I šta možemo da uradimo sa tim parama, pošto ovdje ima equipment shop, da imamo šta možemo da kupimo. Kaka je ova muzika, šta je ovo, druže? Za 200 dolara možemo da kupimo ovaj triple tray, što možemo 3 sladoleda da nosimo jednom, ili kutiju za 2000, dobro, mi nemamo 2000, treba to, pa ćemo da izađemo čisto iz ove prodavnice, da nastavimo da haslujemo sa sladoledima. Kako ja da ugasim ovo gore za memoriju i te gluposti? O da, ljudi, ako se vama svidi ovaj simulator, obavezno bacite neki lajkić da bi znao i naravno sabujte se na kanal ako već niste sabani, mnogo bi značilo burazeri. Ne, ovi ljudi postaju, brate, beli, žele vanilu da jedu, ali to je loše, pošto vanila majmuni ništa ne daju. Beži, beži, ovo je moj čovjek. To, 8 dolara. Čekaj, zarađujemo mi polako, brate, čekaj, ovog da uvalimo. Izvoli, izvoli i tebi. Brate, kaki su ti zvukovi, još uvijek mi ništa nije jasno. Čekaj da prodamo. A, ima još ovih rozih, imam još 3 sladoleda. O, to. Beži, bre, liče, pa ova lik ima, ova likuš, u stvari ima frižider, ide. Molim, ima 31 sladoled kod sebe. Pa, ajde, beži. Pa, vidi. Uzeli mi, brate, sladoled. Vidi ovo. Mrš, bre, liče. Imaj svoje ljude, ovo su moje, ovo je moj blok, alo. Haha, okej. Ostao nam još 2 sladoleda, molim. Čekaj, ovdje ostaje jedan. Izvoli, i još jedan sladoled da prodamo ovom ovdje liku. Izvoli, okej, uspjeli smo, prodamo sve sladolede, imamo 65 dolara, brate, treba to trčimo. Tele to spawn, to možemo se teleportamo, nitro boost, da imamo šta ovdje ima, znači ovdje vanile, ove jagode i čokolade, su ovo čokolade, ja mislim da jesu, brown majice. Ajde da imamo da li možemo da kupimo taj brown sladoled, čekaj da imamo ovdje kad dođemo, znači čokolet možemo, da je da pokupujemo čokolet, sladoled, sve što više možemo i da krenemo ovo da prodajemo. Je sad, gdje se kupuju automobili, to mene živo zanima, pošto ne želim da ko budala da trčim samo okolo.
Tamo ima isto brown nekih likova, ja mislim da nam to bliže nego tamo da idemo. Okej, evo ih ovih batice, znači izvoli $20 po sladoledu, ekstra brate. To ćemo sada kupujemo samo ove, kako se zovu, čokoladne sladolede. Isto ima ovo Petsen House, ako to roknemo. Za $100 možemo kupimo ovog ovdje što će nam dati $5 po minuti, 5 dijamanta po minutu. Što ja mislim da ćemo kupimo, pošto možda nam pomogne dosta. Ja sam trebao se teleporte na spane, ne hodam ko budaletina neka. Ko još hoda u ovom životu? Ili voziš onaj električan skuter ili auto, ili se teleportaš do spona. Volim što su svi ovako u ovom toru ovdje, vrate, ko neki bikovi, ko neke životinje i ble čisto ovdje. Ja ću samo njima da rasprodam ovaj ovdje sladoled. Izvolite, braćo moja mila, da vam ja prodam ove sladolede ovdje, da zaradimo svi neke parice. $150 imamo. Možemo kupimo lagano onu retardiran ice cream, onaj, evo ga, u pec. Ice cream za $100 kupljen, ver. E, on leti sad oko nas. Leti oko nas i pravi nam pare po minutu i dijamante. To je bitno, čekaj, teleportujemo, čisto nam roba, hodamo tih 2 metra, brate, što bi ja hodao 2 metra. Vrijeme je da pokupujemo još ovih čokoladnih. Brate, trebali bi da pređemo možda na cherry loli, brate, to je $45. A ima još jedan beo sladoled kome ne znam, brate, kome treba da uvalim taj beli sladoled. E, ovo je drugačiji nego ova ovdje majica, izgleda da njima mogu da uvalim taj lemon sladoled. Ali za sada mi ćemo da uvaljujemo ove brown sladoled. Mislim, ne uvaljujem ja, ovo su original sladoledi pravljeni, nisu iz Kine, nisu iz Kine, iako svi misle da su kineski sladoledi, pošto čim ih otvoriš oni se raspadaju, nisu kineski, verujte bratu. Ok, možemo da kupimo fazon ovaj cherry, a zeznuo sam se, mogu samo jedan crveni da kupim, trebao sam kupim ona dva ispod, ali nema veze brate, preskačemo mi ogradu da prodamo ovaj jedan crveni sladoled. Čekaj da imamo, dobar dan gospođo, izvolite vaš crveni sladoled. $68 mliv, okej, to je $20 zarade po sladoledu, okej, to je ekstra, to je ekstra. Aj malo da istražimo brate. Lori Depot, ovdje izgleda da imaju neki kamioni, nešto. Čekaj, kad smo išli ovdje, vehicles, o moj bože, za 8.500 su ovi normalni. Što je ovo, garnitura, kuću, mogu kupim kuću za 800 ovih đavola i ove retardirane sladolede, okej. Znači, može svašta da se kupi, znači imamo, možemo napredujemo u ovom svetu i samo sa prodajom sladoleda, dobro ste čuli. No, mogu da upadnem u kuću ljudima, ne može, brate. Možda ima neka kuća da možeš da upadneš, ali za sada ne vidim nijednu kuću da mogu da upadnem. Ovi svi hoće čokoladne i ove lemon sladolede. E, evo ih ovi crvendači, oni, brate, hoće da daju brda para za jedan sladoled, brate. Opa, izvoli, ko daje $68 za jedan sladoled? Hoće neko mi objasni u kom normalnom svijetu ti kupuje sladoled za $68. Dobro, možda ako je zlatan sladoled, ali bukvalno od zlata napravljen, ali ono, čisto sumnja da ovi moji sladoledi kineski su, brate, kako se zovu, zlatni. I ovdje ima nešto ko neki voz, šta je ovo brate, neke stepenice dole u tunel, gdje ovo vodi brate. Halo sinovi, ja ne znam gdje smo mi ovo, otišli smo bukvalno duboko u ovu pećinu i ja ne znam gdje smo i ovo još uvijek ide brate, gdje nas ovo vodi. What the fuck je ovo, mogu da se kupe, molim, čekaj ako ja skočim ovdje ništa se neće desiti, je to možda se kupe vozevi, jesam ja to video, vozeve tamo, čekaj, vehicles, samo formula brate, nema šine za ove šine, ove vozevi za šine, i tamo ima nešto, ali mi ne možemo tamo da idemo brate, pa teleportovat ćemo se na spawn, samo sekundu dve, dobro, lajkovat ću ti igricu, u stvari neću nikako da lajkujem igricu ovu, pošto još ne znamo da li je dobra, ali ako je dobra bacit ću like, ko što bi vi trebali da bacite like ako vam se sviđa ovaj klip ljudovi. Kupili smo ove crvene sladolede da uvalimo ovim ovdje likovima. Vidim da dosta ljudi nije provalilo za ovo ovdje mesto. Bukvalno, brate, mislim da sam jedini koji ide u ovaj tor ovdje da prodaje sladolede. I sad imamo $235 što možemo da kupimo, kako se zove, tacne. O je, to je ta muzika, bajo moj, kupujemo ovo. O, čekaj. To, dobili smo još $100 nazad, brate, pa ekstra, ja sam mislio da ću ja morati ja švercam, ne, ponovo sam ušao, ja sam mislio da ću morati ja švercam ponovo onaj vanila, brate, sladolede, ali ne, idemo mi još uvijek jako sa crvenim sladoledima i realno možemo, you don't have inventory space for this item, kako nemam, bre,
a nisam ekvipovo. Kupio sam tacu i nisam ekvipovo. Ok, uzeo sam tu veću tacu i samo ga nosim 3 slave odjednom. Pa možemo da kupimo još koji neki ovaj strawberry loli da kažemo i da pokupujemo ove švercane vanila sladolede, čisto njih da rasprodajemo ljudima. E sad ja mogu njima to mogu da prodam direkt, evo vam po dolar da prodam ove. Brate, kakvi su koji, ja ne mogu da se naviknem, brate, igram već ovo 10 minuta, ne mogu da se naviknem, ali daj rasprodajemo te su, what, ovo ima kamion, ja ne znam da ste vi vidjeli, a onaj čovjek je vozio kamion, daj mi da prodamo ove sve roze sladolede i još ove crvene sladolede, ovaj lik, brate, bez majice drži frižider, kako tebi nije ladno, bajo, ajde ja tacu nosim, ali ti frižider ceo, kako se ne smrzneš, Čokolani ovdje ljudi, dajte mi crvene ljude, to su najbolji ljudi, oni jedu najbolje sladolede, oni znaju šta je dobro, brate, njima možemo super dobro da uvalimo. Ok, imam 2 roza sladoleda što ću prodam ovim ovdje šabanima, izvolite, to smo zaradili 60 dolara najlaganije. Imamo 35 dijamanta, šta je bilo najjeftinije s dijamantima se kupi? Izgleda da nije ništa, pošto je sve skupo, ali mogu kupim stolicu, mogu kupim kauč uskoro, ali sam im redi kad nemam kuću, ja nemam kuću ljudi, šta ćete, to vam je život prodavca sladoleda, mi dan noć prodajemo sladolede, za nas nema stajanja brate, mi smo non stop na ulici, prodajemo ove švercane sladolede iz Bugarske, iz Kine, i brate ljudi vrište kad mi damo sladolede, čujete ovo što vrišti, a iz Krimu, dobro, 356 dolara, znate, mi realno mnogo brzo cash pravimo, što nije uopšte loše. Šta je Nitro Boost? A 350 rubuksova, bravo majmure, baš ću ja to da kupim. Daj da pokupujemo sve što možemo, 8 ovih smo kupili, brate. I kupit ćemo vanila, čisto ono da možemo da prodamo ovim ovde ljudima, ono, vanila. E, ovi tamo jedu ovaj lemon samo. E tako? Je, da, ono su bele majice, a ovo su ko neke krem majice i njima možemo da prodamo... What the fuck, kamiončina, brate. Kamiončina u mom selu. Ju, ja sam ispod kamiona. Znači, ovo je preveliko čudo. Vidite šta? Ovo ima 10 sladoleda i ovdje još 10 sladoleda. I njegovog lika ima ovdje sa Adidas. Full gearom, pa ovaj se gasira, sin. Da li mogu nešto mu čornem, brate? Oho! Ušao sam u kamion, ali mogu ništa mu čornem, brate. Blindiran kamion iznutra, da ne možeš da vidi stvari. Nevidljive stvari unutra. Daj da prodamo čisto ove vanila sladolede za 1 dolar. Mislim, nije neka zarada, ali ono bolje išta nego ništa. Čekaj, izvoli. Tebi i tebi da uvalim. Znači, tu smo zaradili nekih 26 dolara, što da nekad već možemo. I sad nam trebaju ovi crvendači, pošto crvena braća, oni znaju šta je dobro. Oni plaćaju 70 dolara skoro za jedan sladoled. Izvoli, da bežiš, mora pojede sladoled prego što pobegneš. Samo ovdje sve manje i manje ima crvenih ljudi. Istrebio sam ih bukvalno s ovim sladoledima. Dobili su prehladu koliko su ih jeli, pa ih zato nema toliko puno. Šta? Ovo ima frižder na kolicima i na točkovima. Pa druže, kakve ti sladolede prodaješ onda kad možda imaš taj frižder, a imamo ovu tacu kod degene je nosim. Ali imamo trenutno 575 dolara i ljudi, ja mislim da ću ovdje da završim ovaj klip. Ako vam se svidio ovaj simulator i ako želite možda nastavak ovoga, obavezno bacite like na ovaj klip i napišite mi dole u komentarima šta mislite o ovom simulatoru. Naravno, sabujte se na kanal ako niste sabani i roknite to zvonce. Hvala vam puno ljudi što ste gledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!